pravi heroj svog kraja. On je na Facebooku napravio stranicu posvećenu beogradskom naselju Veliki Mokri Lug. Tu objavljuje istorijske podatke i narodno predanje. Komšije mu šalju svoje stare fotografije, a on njima radi rodoslove. Prvo da kažem da je svakome svoje rodno mesto najmilije i svoj zavičaj. Ja sam ovde osma generacija rođena. Što se kaže, znam veliki mokru ko svoj džep. Kad krenem malo mokruškim govorom da pričam, mislim da sam iz okoline Niša. I nikako ne mogu da ih ubedim da sam tu rodom Beograđanin. Već tu niz godina se istražujem prošlost Velikog Mokrog Luga. I kad se to znanje skupilo, pokrenuo sam stranicu Mokruška hronika. Svako ko je dobre volje može to da prati. I tu objavljam priče, tekstove, stare fotografije, sve vezano za prošlost Velikog Mokrog Luga. Sviđa mi se, sada ne hvalim samog sebe, što je to jedna ideja u okolini Beograda ne postoji. To je prva moja ideja bila u celoj okolini Beograda. Znači, uglavnom imam podršku od svojih meštana. Posebno me podržavaju meštani koji su tu starosedeoci. Pa mlađe generacije su došli do nekog znanja što nikoga ne bi mogli da saznaju. Tako da sad mnogi znaju da su u srodstvu, znaju odakle im je prababa, čukum, baba i znači 8-9 generacija u prošlosti znaju sve o sebi, o svom poreklu. Okolina Beograda je delila kroz istoriju sudbinu Beograda. Što opet znači da živeti u okolini Beograda u mirnim vremenima je imalo dosta prednosti, ali zato u ratnim okolnostima je najgore prolazila okolina Beograda. 1804. godine kreće prvi srpski ustanak. Tu su Srbi, već znate, pretrpeli poraz. Narod koji iz tih krajeva, iz okoline Niša, Jagodine, Svrljiga, koji je aktivno učestvovao na strani srpskih ustanika, plašeći se turske odmazde, kako se ustanici severnije povlače, tako i oni kreću u seobu. Između 4-5 hiljada duša je krenulo u seobu u leto 1809. godine. Došli su do Save i Dunava i uputili molbu austrijskim vlastima da pređu da im u Zemun. Međutim, austrijske vlasti im nisu odobrile da pređu Savu i Dunav, su smatrali da su to većinom starci, žena i deca, da je tu možda ima i zaraznih bolesti i svega toga. I Karađorđe dozvolio je tom narodu da naseli opustelu okolinu Beograda. Tako je nastalo selo Mokri Lug, pa u nameri mi je da napišem jednu monografiju Velikog Mokrog Luga. Znači da svo to znanje i sve te podatke i svo to narodno predanje stavim u korice, pa da to bude za mlađe naraštaje. Ako ste propustili neku viralnu priču, uvek ih možete pogledati na našem YouTube kanalu. Čekamo vaše komentare, predloge i kritike. Pišite nam na viral@mondo.rs. Doviđenja!